Krećemo, live smo. Pre nego što krenemo, izvolite napišite da li je sve tehnički ok, to jest da li se čujemo. Kaže elektrik da kasnim 2 minuta. Ne kasnim, nisam ni rekao kad počinjemo. Tako da, ne kasnim. Jel sam iz Niš? Iz Niša sam. Sve ok, ja? Samo sklonimo telefon da mi ne zuji. I to je to, možemo da krenemo. Pitajte pitanja, brate, ovo, dugo nismo pravili live, tako da pravimo live, pišite šta god vas zanima i tako dalje. Sad ćemo da šeremo na Face-u, ne znam više ni zašto šerem na taj Face, kada su stranice totalno uništene, ali čisto ono ću ubaciti. Ovo, ko je na Face-u da zna? Ovo, pa ćemo da pričamo, možemo bilo šta da pričamo. Ovo, nisam stigao vlog da snimim i onda sam hteo da nadoknadimo jednim opuštenim live-om. S odgovaranjem na pitanja. Tako da to radimo upravo sada, samo da šerujemo. Krećemo live. To je to. Ovo, ajmo da vidimo pitanja, šta sve ima novo. Čujemo se, dobro, dobro, to je super. Kad će borba seta? Pa svaki petak u 7 uveče. Da li vredi uzeti TV kao monitor? Pa zavisi, fora je što TV kao TV je ok, ali mnogo si blizu, a televizori su obično malo veći, pa možda u tom slučaju se ne isplati toliko. Pokaži PS3 igrice, pa imam neke igrice koje su mi ostale, ali još ih nisam prodao za Sony, trojku, tako da vidjet ću još šta će da bude sa njima, ali počeo sam da skupljam za PlayStation 4 igrice. Tako da one se trenutno skupljaju, ali ono, imam samo Crash-a i imam The Last of Us. Oš, raditi ikakav giveaway, ima giveaway u borbi setupa, možeš da se prijaviš, a mislim da ću u sredu da izvučem dobitnike i to je to, onda idemo novi mesec, novi giveaway. U Gigatronu 1000 evra 1080, mnogo, pa mnogo je, gde nije mnogo. O, kako ide Alfa? E, Alfa ide super, uradili smo prvi, da kažem, pravi servis. Ovo, zamenio sam diskove na, pošto otišli su, to je potrošni materijal. To mi je čak i vlasnik kada sam kupovao auto rekao da zamenim. I to smo zamenili i koštalo je oko 120-130 evra. Mislim da su dve pločice i jedan disk, čini mi se da je tako bilo. I oko 120-130 evra ispalo, tako da ono. Za praktično jedini pravi servis za godinu dana, sasvim ok. Coin za mining najprofitabilniji, odrešno ba to mine, i to je to. Ovo trenutno je ETH. Evo ga Vesić, pozdrav za Vesića, juče imao Vesić live, upravljao je svašta live, tako da, mikrotalasna, gledao sam je. Ti živ deda, živ je deda, brate, ukrali mu, kakvi su to ljudi, ja ne znam, ukrali mu iz juga akumulator. Koja beda od čoveka treba da budeš da kradeš iz juga, brate? Ej, iz juga, ba, tugo jedna. Znači, te likove, ne znam, za njih, ne bi ih u zatvor, nego onako, da se tuku svaki dan, ono, da se prevaspitaju. Tako da, šta da radimo? Do kad traje borba setupa? Borba setupa traje ovo 6 meseci, tako da smo praktično sa prošlom epizodom završili ovaj mesec. Ovo, sutra ću do, ili večera ću da objavim ovog pobednika zadnje epizode i onda ćete verovatno u sredu moći da glasate za pobednika celog meseca, isto na Instagramu, i onda ćemo da znamo pobednika prvog meseca i idemo tako dalje. Ovo, tako da to je to. Sastavi komp za gaming i montažu. Nema, znači nedostaje mi da pravim klipove. Ali nema grafičkih kartica nigde, mnogo tužno. Ovo, baš je bez veze. O, iPhone 8 ili Galaxy S8 Plus? Pa, ako je iPhone 8 običan, onda definitivno Galaxy S8 Plus. Mada Plus mnogo veliki, ne bio to. Je li dobro 1070? Odlično je. Najjeftinija grafička da možda pogrene PUBG. Pa može dosta njih da ih
da je pokrene, ali igrica je mnogo loše optimizowana. Može i 1050 Ti, njih mislim da ima ovo da se kupe. Elektroneum, pa majnom elektroneum procesorom, ništa ne mislim nešto posebno, mislim nešto sad duboko izdršivo, izgleda zanimljivo. Dosta su bazirani kao ne, mobilne platforme i tako dalje. Tako da, delo je zanimljivo, ali kažem, nisam dovoljno istraživo da dam sud. 60K, davre blizu smo, stižemo 60K. Kom delu Niša na bulevaru? 1060, dobra, odlična. Šta misliš o novom APU? Mislim da će biti jako dobri. Ovo, i evo čekam da mi stigne neki na test, možda će biti dobra opcija ono dok nema grafičkih kartica, da će moći dovoljno stvari da pokrene, da ono možda izdrži dok se ne vrate grafičke kartice u neku normalu. Novo mi je krivo što nema jednostavno kartica da kupi čovjek sebi da igra igrice, mislim, stvarno bez veze situacija, ali jednostavno, ovi majneri što kupuju na veliko, što kupuju po 1000 kartica, mislim, mnogo je, teško je njima da proizvedu dovoljno i teško je opet da zaobiđu te likove koji, znači, neko će ti da 1000 komada odmah keš. I onda je kompanijama, proizvođačima jako teško reći ne, i onda mnogo teško da običnih ljudi stignu kartice. Pogotovo kod nas, da znam da je sve na rezervaciji, da veliki uvek imaju prednost i da firme imaju prednost. Jako teško ima da dođete do kartice i to su krivi ne ovi mali majneri, kao što sam ja 6-7 kartica, nego ovi što kupuju 100-200, znači to je sve na rezervisano tamo do marta, ja mislim sve. Vlog neće biti sada, ali mislim da će biti sledeće nedelje vlog. Novo sam imao obavez ove nedelje, tako da ne bi bilo zanimljivo da vam snimam, idemo vamo da radim, ne bi bilo zanimljivo, tako da ništa od vloga, ali bit će. Koju grafičku koristiš? Trenutno u računaru mom, gde mi je Ryzen, koristim 2070, sada ne koristim ih u suštini ni za šta, pošto ne igram se trenutno na računaru ništa. Znači sam uzao Sony i sad želim da igram sve igrice koje sam propustio da igram. Do sada mnogo ih ima na Sonyu, toliko ekskluziva ima. Sony 4 je po meni možda i najbolji PlayStation do sada. Toliko remastera ima, znači mislim da je to konzola na kojoj imate najviše verzija Resident Evil-a. Remaster 0, Remaster 1, 2, mislim da samo trojka nema remaster, četvorka, petica, šestica, sedmica izašla, bukvalno skoro sve, ima i ove neke sa strane što su bile, onaj Revelation, znači toliko stvari, novo igrice ima, tako da dobro je Sony, jedino što su kod nas igrice nenormalno skupe, a ovi te muče sa američkim nalogom, gde je, na primjer, ovaj Crash koji je za mene kod nas 5-6 hiljada, a ovamo je $20 na storu, i onda mora tražiš da kupiš kod, pa haos. Mora kod nas da bude komplikovan, jer zašto bi htjela da radi. Onda mislim da je zvanično stigao Sony kod nas, tako da valjda će uskoro da imamo i mi akaunt. Mada znamo i uvek da će Amerikanci uvek da imaju prednost. Koliko mi je vremena trebalo do prvih 1000 subova? Trebalo mi je. Mesec, dva. Možda i 2 meseca. Možda čak i 3. Možda čak i 3 meseca. S7 sa polomljenim ekranom. Pa, fora što, znaš, možda je polomljen ekran, a možda još nešto ne radi, a to ne znaš dok ne popraviš ekran da možeš da vidiš da radi sve. Tako da, to je malo nezgodno. Koji telefon si uzeo? Pa i dalje koristim iPhone, a Note se prodaje, to je prodao se, pa da sad opet prodajem, duga priča. Tako da, tu i dalje Note i stigao mi je jedan S8 kao kopija neka, nemam pojma. Da li će S9 biti veliki pomak od S8? Mislim da Samsung mora da napravi veliki pomak, ne po dizajnu, ne po specifikacijama, sve to radi dobro. Znači da uzmete i neki telefon od 200 evra, radit će vam super. To je jednostavno sad realnost i to je super. Znači ono, super, jer stvarno može i za 150 evra da kupite telefon i da radi ok. Morate da se razlikujete ili po dizajnu, ili po kvalitetu kamere. I kamera je nešto što Samsung sada, iako je bio najbolji,
Pixel je sada najbolji sa kamerom i mislim da će Samsung sada se, i to je u najavi u stvari, da je najbolja kamera, da su nam predeli kameru i da jednostavno da će ovo, da će na tome da rade i da će kamera biti veliki upgrade. Tako da nadam se da će napraviti dobru kameru, jer Pixel nabaviti kod nas je skoro nemoguće. Ima ih, ali većina je doneta tipa iz Amerike, to nema garanciju, znaš, nemate servis, ne, nešto da vam se desi da ga kupite, ono, kraj, nema zamene. I plus u preskupi, ono, ako je tamo 700 dolara, ovde je 700 evra, što apsolutno nije blizu, nije isto uopšte. Ako je 700 dolara, treba da je 550 evra možda, znači, nova velika razlika. Tako da se to uopšte ne isplati. Ovo, snimaj na Sony, pa ne mogu, u stvari da, ima sad share, može samo da se snima. Ne znam, možda kad to napravim, možda i snijemo nešto. Mada nemam kamericu za Sony. Mogli bi da streamujemo to nešto. Ovo, P10 ili G6, pa ne znam, mislim da je G6 i dalje jako dobar. Ovo, jako, jako dobar. Najjeftiniji smart TV. O, iskreno, ti jeftini smartovi nisu baš najpametnija kupovina. Na šta mislim? Velika je razlika između tipa ovakvog TV-a koji nije smart, koji je glup, ali on nema dodatne delove koje bi ga učinili smartom. Dakle, imate čip, imate memoriju dodatnu, bukvalno mora da ima u sebi praktično neki mini kompjuter i softver koji je obično kod tih jeftinih najjeftiniji. I onda kad vam crkne smart, bukvalno ne možete da koristite televizor skoro uopšte, a popreka može da bude nezgodna. Tako da, ne znam, ako gledaš smart, možda gledaj malo bolji ili tako nešto, jer kod ovih jeftinijih nije to to. Možda ti je dobro da kupiš tipa ovako jeftin TV kao ja, ili si uzmeš Chromecast i ono, streamuš sa telefona i ništa ti ne treba. Mislim, sigurno nećeš da koristiš aplikacije, sediš na Facebooku, na televizoru, ne verujem, tako da, ono, mislim da je Chromecast i jeftin TV, ono, pun pogodak, ili Apple TV, ako imaš, recimo, Apple uređaj, da je isto takođe mnogo zgodno, i bit će taj klip uskoro, neću da napravim, ja imam Apple TV, a drugi ima onaj mali, kako se zove, Raspberry Pi, i preko Raspberry on sve podešava, i mnogo dobro isto ima, i bukvalno vidjet ćete ono dva potpuno različita pristupa tome, ovamo možete da radite sve, ovamo je s druge strane sve zaključeno u Apple ekosistemu, pa ću da pokušam da pokažem razlike i prednosti jedne i druge i mislim da će biti zanimljivo. Pozdrav za Čika Gajbotrona, retro kutak u borbi setupa, slažem se, bio je odličan, ali nažalost nije pobedio u prošloj epizodi, iako je bio i moj favorit, ali zato što je PC setup kod ovog prvog dečka bio bolji, a radi se o samom setupu, ono je o kompletu, iako je meni ono, bukvalno vrhunski. Ovo, kad će da padnu cene za 1060? Iskreno ne znam. Kad se smanji isplativost na majnovanju. Znači, tad. Mora kad tada se smanji. Realno, do kraja godine će moći da se majnuje Ethereum. Ethereum ima oko 5-6 miliona kartica. Kad prestane da se majnuje Ethereum, te kartice će otići na druge kojine, ali će tim kojinima smanjiti se samim tim isplativost i dobit ćete kartice džabe. Tako da mislim da će pred kraj godine, ako tada prestane da se majnuje Ethereum, biti konačno jeftinije kartice. To je neko predviđenje, ali ne znam. Koji su zvučnici? Pokazat ću u klipu kada budem radio taj setup kao turma, ali mislim glup je setup jer ovo, u iznajmljenom sam stanu, ne mogu ja sad ništa da menjam od nameštaja, vidite ovde da nema da ja se stavi woofer. Tako da malo je glupo zbog toga, ali čisto pokazat ću vam više ovako tehnički. Šta sam uzeo, koliko sam sve platio, da mislim da je ok posle eto nedelju dve koliko ga imam, gde sam možda mogao da uštedim, gde sam možda nešto preplatio itd. Da li možete imati za YouTube sa Note 8 da bude dobar kvalitet? Pa može, brate, što ne imamo. Music coinu, pa nemam neko mišljenje. Mislim, ono, još jedan altcoin, kao i svi ostali.
Kod Music Coina postoji jedna mala verovatnoća da nešto može da se desi. Tipa taj Music Coin, pošto je baziran na muzici, znači oni mogu onako da naprave deal sa nekom muzičkom zvezdom u pozadini, da se ne zna, iako je to ilegalno, ali to niko ne može da dokaže. Recimo oni kažu Snoop Dogu, e brate Snoope doše, ajde mi tebi damo ono 100 miliona coina, ti na Twitter objaviš da ćeš pesme da podeliš kod nas na Music Coin platformi, on podeli taj tweet i Music Coin ode uj, gore, gore, gore. Tako da to je nešto što može da se desi recimo na Music Coinu. Iako mislim da on nešto posebno ne vredi, ali opet oni imaju gotovu platformu, znači vi možda odete na njihov sajt i ono radi, ima neke pesme tamo, to ono radi. Ali ono, tako da otprilike to je to. Polovne grafičke, pa može da se isplati, što onda ne. Samo zavisi ko je. Mislim, sad je možda bolje, ako gledaš polovno, kupiti Nvidia, jer su ovo... verovatno su manje majnovale, mada još da su majnovale ne mora znači to ništa loše, ovo, ali ono, možda je bolje malo gledati više ono. Najbolji altcoin je, pa ne znam šta znači najbolji, misliš po karakteristikama, nemam pojma, da li misliš po tome da može se zaradi, ovo, u suštini, ne znam, od tih altcoina, litecoin je prilično, ono da kažem, stabilan, mada čim Bitcoin ono završi svoj upgrade, Litecoin će postati bezvredan. Mislim, neće biti bezvredan, naravno, ali neće imati pointu, jer Litecoin bukvalno sad služi kao test mreža za Bitcoin. Prvi ubacio Segwit, sada će Lightning, tako da, ono, bukvalno neki kao mini Bitcoin. Mislim, što je njima i bio cilj, nije bio cilj da diskopiraju, ali ono, tamo su otprilike sve što treba da se implementira u Bitcoin, prvo se testira na Litecoinu. Tako da kada se Bitcoin ono završi svoj upgrade i tako dalje, Litecoin onda možda bude izgubio pointu, pa onda to možda bude malo problem. Od ostalih, Ethereum može da skače, nemam pojma, Monero je prilično dobar, jer je ono baš pravi coin, ali ono pravi anonimni coin. Zcash apsolutno nije, jer pola stvari ne radi sa ovim, sa adresama koje kao skrivaju transakcije. Monero je jedini pravi ono anonimni coin trenutno po meni da je kvalitetan. Ovo, tako da to je na to pitanje. Idemo dalje. S8 ili S9? Pa čekaj S9, mislim da će biti dobar napredak što se tiče kamere. Tako da biće to cool. Najbolji šta sam završio od škole? Završio sam specijalističke studije. Ovo, čim se bavim osim YouTube-a? Pa svašta radim, brate. Znači, ne znam ja šta da ti kažem. Radim mining stvari, podešavanje rigova i tako dalje, imam tu par klijenata i to je to, nema više. Ovo, radim nešto na engleskom, neke prevode i svašta i za računare još nešto tamo vamo, tako da mnogo radim. Čak i nedeljom radim. Haos. Idemo dalje. GTX 950. Pa okej, okay, ali ono, više za slabije neke igrice. Slušalice do 100 evra. Pa gledaj ove HyperX Cloud ako možeš da nađeš. To je dobro. Fork BTC Private, pa ne mislim ništa, mislim da je još jedna ono cash grab, brate, daj da uzmemo pare. Ovo, tako da ne znam šta će da bude. Verujem da će da ima neku vrednost, oko 100 dolara mislim da će da bude, ali mislim da će bude još jedan čisti cash grab. Uzeli su dobro ime, znači ukrali su ime Bitcoin, Private je Private, tako da su baš uzeli ono ekstra ime, tako da ono. Threadripper za mining, nema bolji, brate, ubijan. Daje kao Vega, skoro kao Vega daje. Tako da je odličan. Ako si profesionalac, rekao sam i u recenziji za Threadripper da je, znaš ono, treba ti tipa Threadripper za posao, plus možda ga pustiš malo da ti zaradi sa strane, nema šta da te ekstra.
Ti, recimo, ako radiš u Adobe-u, ono može ti zaradi svaki mesec pretplatu za sve Adobe servise. I ti kao profesionalac praktično imaš džabe alat koja ti koristi za posao. Tako da stvarno mislim da je dobar, da je odlično za sve, odlično stvarno. Šta mislim o Pirelu? Pa, majnovo sam ga neko vreme. Ok, ETC mislim da može da skače. Ima Ethereum u nazivu, možda će nekom biti zanimljiv da ga napumpa. Osim toga, ništa nešto posebno. Kada ću snimam snimak za MacBook? Ovo, pa ne znam, bit će. Kad će biti? Ne znam. Imam sad neke klipove koje moram da snimim. Review za ovaj telefon što je stigao. I još nešto. Teo sam ponovo da snimam neki build za gaming, ali brate, ne može kad nema grafičke, šta da pravim. I čekam ovi Ryzeni da izađu s integrisanim karticama. Ovo mislim da će biti stvarno dobro. Dobro. Za gaming, Intel je Ryzen, uglavnom Intel je bolji za gaming. Kako prebaciš pare? Lako, brate, samo prebaciš i niko te ništa ne pita. Da li je Dogecoin dobar coin? Nije, Dogecoin je coin na kome niko ne radi. Gde je vlasnik, to jest kreator Dogecoina, napisao da je nenormalno da coin toliko skače na kome nije rađeno 3 godine. Eto, znači kreator misli da ne vredi toliko koliko je, onda jednostavno to je to. To ne znači da neko neće da ga napumpa, naravno, ali ne bi investirao u tako nešto sigurno. Misliš da će ETH majnovati do kraja godine? Mislim. Pa, otprilike oni su sami to najavili, tako da ne znam. Mislim, pazi, već je bila priča i za prošlu godinu, da će, do leta prošle godine, pa do kraja prošle godine, pa se nekako oduži. Tako da, verovatno će do kraja ove godine, mislim. Koliko ide ETH u 2018? Pa nemam pojma, iskreno. Sad smo u nekom neizvesnom periodu, i mislim da sve dok je Bitcoin iznad 8000 da smo bezbedni i da je to ok. Tako da samo da je Bitcoin iznad 8000 još neko vreme i tu negde nek se vrti, ne moraš da skače na 10 polako. I mislim da će onda ETH posle ići na 1000 i tako dalje. Problem ETH, mislim najveći problem ETH je što je neograničen. Znači neograničen je supply, možda ih ima kako hoćeš. I što ih više ima, ne može cena da bude toliko visoka. Ono što je dobro na ETH-u je kada pređu na proof of stake, kad ne bude mogao da se majnuje, je što ćete morati da zaključate, ovo je sad procena što se najavljuje, 1000 ETH, znači u vaš wallet da bi dobijali kao još ETH, recimo kao kad odnesete par u banku pa dobijete kamatu, praktično tako isto zaključate i dobijate praktično još ETH. I to će biti jako dobro, da će se onda mnogo ETH zaključati i neće biti na menjačnicama, što vama znači da će jednostavno da skoči cena. Čim vi zaključate nešto i ne prodajete, znači da će skakati cena, tako da eto, to je jedan, kažem, dobra stvar da mislim da može da skoči cena. Gaming comp do 600 evra, jako teško, brate, jako teško. Najbolji upgrade sa G4560, pa neka sad i petica ako možeš da priuštiš sebi. Ili ako hoćeš da radiš nešto više od igrica, onda idi na Ryzen 5 1600. To je po meni best buy. Action coin, ne znam ko je taj coin stvarno. Ima 1400, tako da ovo, ne mogu da, nemam pojma. Nekom pitao za BTCZ. Jesi još na BTC? Nisam više na BTCZ-u, prešao sam kompletno na ETH. Želim da ga skupim što više do kraja godine, da vidim šta će da mu se desi. Spreman sam da rizikujem. Zašto nisi uzao PS4 Pro? Možda mi stane ispod televizora. Šalim se, nije, nego
ne vidim potrebu da imam PS4 Pro na full HD televizor. Znam ja da će biti recimo bolji frame rate, tekst sada su, biće u sledećem update-u. Šta znači super sampling? Pa, pošto vi recimo imate full HD TV ili monitor, a igrice su neke optimizovane za 4K i ima, na primjer, PS4 Pro ima snagu za 4K za većinu stvari, e, pa onda će oni kao više detalja da stave u sam jedan piksel, dakle praktično 4K rezoluciju stave u full HD, da ga tako objasnim, i onda vi imate bukvalno mnogo oštriju sliku i stvarno je velika razlika. E sad, to nije bilo kad sam ja kupovao PS4 i okej mi je bila cena, tako da nisam teo. Ryzen APU kod nas, pa trebalo bi vrlo brzo. Jel skupo 500 € za RX 580? Katastrofa. Novo par. Ukrao si setup Wars od TechSource-a. Kakav detektiv. Jesam, brate. Ovo, to sam već objasnio 300 puta. Smo uzeli borbu setupa da iza nas ovde ima sličan serijal. Zato što, ajde, koje su šanse da neko s Balkana završi tamo? Ja znam 3-4 setupa od koja su bila kod njega. Znači, jako, jako teško. Tako da sam hteo da pružim šancu svima. Cat telefoni, pa ako si planinar, dobri su, a ovako ne verujem. Brat, imam 1000 VTC, uf, ne pratim Veritcoin. Ovo, koje su šanse nešto, nestade mi šanse, čekaj. Ah, da se pojave grafički na tržištu. Pa male su šanse, ja ti zato to pričam, da dođe lik, pozove recimo Emi i kaže hoću kupim 100 komada RX 570. I on je sad prvi na prioritetu. Ja znam kada sam ja kupovao za sebe i za klijente, trebalo je da kupim 10 kartica. Otprilike je tako nešto to bilo. 3 meseca, znači pazite, 3 meseca je bilo, sledeći petak. Znači, 3 meseca je bilo sledeći petak. Znači, verovatno je stizalo sledećeg petka, ali je neko veći bitni dobio kartice. Tako da uvek smo mi na dnu i teško je tu doći. A budućnost majnovanja, pa zavisi od ETH-a, veruj mi mnogo. Ovo, pozme, pozdravio sam te, ale ne, brate, gledaj. Je li imam neki sat G-Shock? Nemam, brate. Aha, evo ga SN, naš voditelj. Kinguin coin? Nisam. Znam za sajt, ali nisam vidio da su pravili coin ili me troluješ. Tako da nema pojma. Znam da su pre nešto najavljivali ovi da će da prave Amazon coin. Pazi, Amazon ima coin, ali nije kao kriptovaluta, nego nešto su izmislili između, nema pojma. Mišljenje o težini kopanja ETH, pa raste i samo će da raste, jer svaka grafička koja se proda se kači na rig i to je kraj. Evo ga i Vorda, pozdrav za Vordu, čestitamo na 100K, brate. Cardano, nisam neki veliki fan, previše brzo se pojavio i ubacio u top 10 forešto. Cardano je, valjda ovaj lik što je pravio Stinic, pravio Cardano, tako nešto. Ne trolujem, prave neku svoju kriptovalutu. Svi bi sada imaju kriptovalutu da mlate pare. To je strašno. O, pa, pametno im je, šta ti kažem. Opet, ne znam za šta će da je koriste i zašto im uopšte treba to, ali to je fora. To je, ja kažem, to je budućnost. Svaki sajt i svaka prodavnica, vidjet ćete to, će imati neku svoju kriptovalutu. Znači, to je garancija. Doći će jedni, doći će drugi, kao što je, evo sad, Kinguin. Zašto ne bi napravili? Bukvalno praviš svoje pare. Mislim, izmisliš svoje pare. Znači, to je lagano. Ali vidjet ćemo kad krene ovaj regulacija i regulative i ostalo, ali dobili smo zeleno svetlo od Amerikanaca, to je prilično pozitivan izveštaj, što je
što je spasilo pad Bitcoina, ono, kad je krenuo da pada skroz. Jel radim SEO? Pa radim pomalo i dalje. Noctua hlađenja. Dobro su ovako tehnički, ovo, a meni se ne sviđa onaj Noctua boje i ono. Mislim, ok, zavisi kako ga sklopiš u kući, što ne stoji baš, ne možeš danas da napraviš recimo crvenu-crnu kombinaciju da staviš Noctua narandžastu, brate, znači nije. Ali recimo u kombinacijama, ne znam, neke bele i tako nešto slično, onda može. Ali dosta im je problem, mislim, s jedne strane, to su oni, to je njihova boja i ono, to je njihova fora. Ali sa druge strane, ograničeni su na to što pravi u toj jednoj boji, praktično. Tako, blessing and a curse u isto vreme. Toliko pratiš svet mobilnih telefona da nisi primetio Huawei Mate 10 Pro. Ma primetio sam, ali nije meni toliko zanimljiv Huawei. Ja kažem da su oni ok, ali oni mnogo daju na reklame. I bukvalno skoro, znači 95% klipova koje vidite kod youtubera su sponsorisani za Huawei telefone. To opet ništa nije loše, mislim, to je isto radio Samsung. Znači, isto to je radio Samsung i ok su Huawei telefoni, skroz su ok, meni se sviđa dizajn, sve super, dosta su pouzdani, light modeli su također vrlo često best buy i to je sve super, ali ni u čemu nisu najbolji, a cene im više nisu onako jeftine kao što su bile pre. Jer ne mogu da budu iste cene, a da se toliko novca daje za marketing. Tako da, to je fora. Ni u čemu nisu ono, nije sada najbolji ekran. Najbolji ekran realno ima Note. Najbolju kameru ima Pixel. Znaš, i onda Mate je u svemu dobar, ali nije najbolji, recimo. Tako da, to je fora. Da, ima odličnu bateriju, ovaj Mate novi, mislim, 4000 mAh, stvarno ekstra. Ali kažem, to je fora, moraju da izađu nešto da imaju najbolje. Naprimjer, HTC jedno vreme bio najbolje zvučnike imao, brate. Uvek su bili front firing, brate, bili dobri kvaliteti. I svaka kompanija imala nešto, Apple je bio Apple, nema pojma. Dobar software, iako sada baš nije toliko. Svaka kompanija od tih vrhunskih je bila dobro u nečemu. LG, naprimjer, je sada... Nije propao, ali dosta su pali. Ovo vidi neke priče da su otkazali G7, da će verovatno neke druge da odlažu ili da počinju kao od nule novu seriju telefona. Tako da, eto, LG čim nije bio najbolji, počeo je da pada. Naprimjer, LG V serija telefona, mnogo underrated, mnogo dobri telefoni. Ali ih niko ne kupuje. LG više nema novac ni za reklame, tako da jako problematično za LG trenutno. A dosta dugo su bili best buy. G2 je legendaran telefon. Možda jedan od najboljih u toj seriji. Posle toga G4 sa svojim boot loopom, znači mom drugo je crko G4. Dosta vas mi se žalilo na G4. Da znate tipa ljude kojima je crkavao. Znači, dosta su imali posle problema. Tako da, šta je to? Mislim, G5-ica je bio potpuni promašaj. Iako je bio odličan sa one dve kamere, šta su pokušali su da izmisle nešto sa onim modulima, to nikad, te stvari sa modulima nikad neće da prođu. Znači, nikad, kogod da pokušavate, to ne prolazi. Koji telefon koristim? Sad koristim iPhone 7. I fino radi. Probao bi Pixel, ali da bude normalna cena, ne da bude 1000 evra skoro kod nas. Ne bilo, ne znam taj coin, mislim, viđam ga ono na CoinMarketCap, ali ga stvarno ne pratim, tako da ne znam. Ovo. Xbox 360, još uvek ok. Acer Aspire S1. Pa kako ja mogu da znam koji je to tačno laptop? Ne znam na pamet. Ako je jeftin, gledaj da ima neki Pentium sa što više jezgara.
i gledaj da ima bar SSD, bilo stvarno dobro da ima SSD, inače će mnogo sporo da ti bude, jer na tim jeftinim laptopovima je jeftin procesor i ako imaš spor hard disk, mnogo će da bude sporiji. Ako ima, realno je da će da ima ovaj spor procesor, mora, ali ako staviš SSD, mnogo će bolje da ti bude, manje će da ti koči, lakše će da ti bude sigurno. Xperia Z2, isto legendaran telefon. Menjačnica za kriptovalute, pa ne znam, ne mogu da kažem njena da je najbolja, brate, sa svakom ima nekih problema. Ako uradiš, znači šta god radiš tim menjačnicama, prvo radi verifikaciju, pa kad ti prođe verifikacija, onda ubacuj pare. Znači nemoj da juriš da staviš pare, a da nemaš verifikaciju, pa da ne možeš da zameniš. OneCoin, pa OneCoin je prevara i zabranjen je bio mnogim zemljama zato što je prevara. Tako da, mislimo one da su zamene. Biće zamena za Bitcoin. Ne znam šta je to, ali teško da ima nešto dobro. Zašto je Pixel dobar? Ima najbolju kameru i ima odličan software. Ostalo nije toliko ekstra. Pixel ima lošiji ekran nego što bi trebalo po toj ceni. Tako da, dizajn je onako meh, nije ništa posebno. Niti ono ekran ivica do ivice, pogotovo običan Pixel 2. Ovo, onako izgleda kao neki iPhone, brate, ima dole i gore velike ivice. Tako da, on hardverski nije čudo. Ono, nema, ali kamera, software, to je to. Naš domaći GameCoin, znam, Digix DAO, znam, to je ono što je backovan u zlatu. Šta je sa Note 8? Ništa, to je odmara. Kad će više klip o tome, o čemu? A, ako pratim na kriptovalutama, može, to će da bude, to može, eto će snimimo ove nedelje. Mogu da čak i sutra snimim. Bude neki klip, onako mali update o kripto i da stavim koje kanale pratim. Eto, čekaj da zapišemo koje pratim sutra. Evo, pišemo odmah. U kripto, eto. Slobodno pišite vi neke ove predloge za klipove. Da li će se Ryzen kroz update poboljšati za gaming? Hoće, ali ti gledaš razlika između Ryzena i Intela u gamingu je 5%, a ti to, no, teško ćeš da osetiš to, veruj mi. Tako da, meni to nije neki minus kod AMD-a, to je mala razlika. Da li da, nemoj preko nice hash, ja ne volim one nice hash, ukrali su mi pare. To je ono kada su ih hakovali, još nisu vratili, rekli će da vrate, još nema. Ovo. Tako da, to ti je to. Dok će moći mining? Pa moći će to zauvek. Samo da li će da se isplati zauvek, to je pitanje. GDEX-u. Ok je pretvaranje kriptovaluta u evre, ali mislim da GDEX ne može za Evropu, nego samo da je za Ameriku. Ryzen, APU, da li se isplati za gaming? Pa verovatno će biti prilično dobar, ako hoćeš da odlučiš. Jeste. Da uzmem iPhone X. Pa ne znam, novo mi je skup, ja ne bi mogo da dam te pare, sad sigurno, mislim, 1000 evra, stvarno, brate. Da li će se Ripple vratiti na 3 dolara? Sve je moguće, taj Ripple nije normalan, brate. Ne pominjam OnePlus, e da, OnePlus je odličan. Ovo, meni se stvarno sviđa. Ovo, tako da, i oni su okej, okay. Mada malo mi je krivo što su divni cene malo u zadnje vreme. Ovo, na mnogim telefonima su, malo su onako sve pomalo. Šta onaj prvi bio 300 ili 400, da, prvi su bili valjda oko 300, 400, pa sad sve pomalo.
Sad problem kod OnePlusa je što vi gledate klipove Amerikance kako je OnePlus super i jeste, on za 400 dolara jeste super, ali 400 dolara nije 400-450 evra koliko je kod nas. Tako da, to je to. Upali usporeni režim. Pa ne mogu odavde da ga upalim, sad sam već zakasnio. Pošto ga streamujem preko eventa, a ne preko YouTube live-a. Šta ako opati se 580 posle ETH? Nema pojma, ETH, brat, imaš svašta. Kako da pošaljem slike, bukvalno pišu u svakoj borbi setupa. Kako da pošalješ? Bitcoin Gold, mislim da je to najgori Bitcoin fork od svih, brat. Tako da ne volim ošte Bitcoin Gold. Prvo je bilo nešto da su krali 1% kad se majnuje, pa pola ono nije htjelo da radi, pa nisu imali volete, pa haos je bio s njima. Monitor od 32 inča, pa generalno LG je super za monitore, tako da ono. Ja sam pročitao šta. Ne znam, brate. Isplatili se PS4 ako imam Full HD televizor, to je PS4 Pro. Ne znam koliko ti se isplati. Generalno, može da bude isplativo za neku ok cenu. Ako, ćeš da ako imaš dovoljno veliki TV, znači na 32 inča ne bi uzimao, brate. To već nije ništa, no, malo. Ali na 40-43, tako nešto, možda, možda bude ok. Ali kažem, nije toliko velika razlika da ćeš nešto mnogo da primetiš. Balkan Tech Coin može, brate. Za sve pojela Lamborghini posle. Da će se Ryzen, to sam rekao. Ryzen 1200 i Gigabyte 1050 Ti. Pa dobro, ok. Kroz ok. RX 580 ili 1070 za budućnost. Po meni više sam na 1070 strani, jer manje troši, bolje za gaming u većini stvari, tako da biće bolja. I generalno, Nvidia bolje drže cenu. Da li će Icon rasti? Nadam se, pošto imam dosta Icona, mislim dosta, imam 50 Icona, nije ni to za bacanje. Nekad je to bilo 400 dolara, sad to nije ništa. Zec, majnovanje danas, pa može. Sony H300, ne znam koji to beš aparat. Konfiguracija 900 dolara, mnogo je teško napraviti konfiguraciju jer nema kartica. Tako da. A da li sam imao problem sa dead pixelima? Samo jednom mi se to desilo na jednom BenQ monitoru. Kad sam kupio ono, donao sam kući i vidio sam dva mrtva piksela. Rekao, dao sam ovoliki srećnik, brate, da mi se ovo desi. Ali sreć, odmah sam odno u prodavnicu i zamenili su mu. Šta da majnam ako ne BTG, pa imaš za cash, imaš zemlju. Za Classic ne bi majnalo, to je malo me cimka, ima ono da padne čim izađe Bitcoin private. Tako da ono. GT 130? Ne. Huawei 50 Lite, dobro. GDX, kaže, mislim da GDX ne radi za Evropu, nego samo za Ameriku. Nisam siguran, ali ne koristim te stvari, Mac ili Windows, uglavnom Windows, ali Mac ima svoje stvari za određene programe na kojima koji su bolje optimizovani za Mac, jednostavno bolje je Mac. Ali generalno meni se više sviđa Windows interfejs i naviko sam ceo život koristim ovaj Windows. Nalazim se ok na Macu i dosta je dobar, ali mislim da je Mac savršen tipa za laptopove. Kako se šalje setup? Pišete ispod svake epizode borba setupa, pošalješ slike na mail i to je to.
i7-377 za streaming promotion. Šta se dešava sa RAM cenama? Pa velika je nestašica memorija generalno i zato je skočio RAM. Tako da to je problem. Verge, ne znam, ne pratim te coine male. Što su po neki cent. Mislim, pratim neke, ali Verge je kao privacy coin, on je toliko bio napumpan da, no, pitanje šta će biti s njim. Misliš li da rigovi zrače? Pa, brat, onda isto zrači, isto zrači kao kompjuter, to je kompjuter. Isto je, nema razlike. EOS ima problem što ima previše EOS-a da bi sad očekivao neku veliku cenu. Best Buy grafička, pa nema ništa, šta sad ima za 20.000? Ako možeš da nađeš 10, 50, ali 10, 60 je bila Best Buy. Ela, brate, pala je skroz, tako da bez veze. E-coin nisam pratio, tako da nema boja. Samsung Gear bacanje para uglavnom. Ovo. Da li će da poraste Ethereum? Verovatno. Pa, za gaming panel, pa ja bi uvek išao na IPS, tako da. Kad se briješ, kad stignem, brad. ETH ili ETH Classic. Pa pazi, ako gledaš da ne prodaješ odmah coin, možda ti se ETC više isplati. Recimo, čekaš ga, i on onda skoči, znaš, pre će ETC da skoči sa 20 na 40, 50, nego Ethereum sa 800 na 1600 u 2000, znaš. Tako da, lakše možda tipa dupliraš pare na ETC-u, verovatno. A onda, s druge strane, isto tako duplo lakše možda izgubiš pare, lagano pada. Tako da. To je ono, rizik neka ravnoteža. RX 480 ili 580? Za gaming. Pa 580 bolje za gaming. Ovo. Znači da bude neki gost. E, bit će, nisam spremio, trebalo bi da spremim nekog gosta uskoro. Ovo. Mišljenje o Exynet optici. Pa mene super služi, tako da. Jedno mi je u stvari crkao onaj njihov modem do sada. Tako da ono. Da li 580 mora da se overclockuje? Pa ne mora. Da li sada kupiti Bitcoin? Što da ne, sad je okej cena. Cardano ne pratim, znači, ne znam, kažem opet, ne volim te coine kojih je na tipa 100-200 milijardi, brate. Lisk, ali taj Lisk, koliko sam propustio, mogao sam ga da uzim na $2, tad je bila priča da će da rade rebranding, vrate, ja kao, aj neću, mrzim i kupio sam nešto drugo, nema pojma. Mogao sam lepo zaradim tu, šta se radi. Nokia 3, ne znam, nisam pratio, što ne zoveš Vesića, pa snimao Vesić juče. Imali ste 2 sata kvalitetnog programa. Mogao bi da gostuješ na Balkan Info? Sve je moguće. Možda i bude. Šta se desilo sa grafičkom karticom što smo pogledali ja i Vesić? Pa pazi, ja sam tu grafičku dao AMD-u i posle toga je nema. Znači, nema pojma. Oni su mi dali neku drugu u zamenu i nisam je ni tražio, nema pojma šta je bilo. Gde je Frankenstein PC? Tu je na podu, odmara. To jest, evo sad, na primjer, ne majnujem dok pravim live, jer ko zna šta bi bilo. Seckalo bi sigurno. No, bolje zato AMD mogao sam da live-om. Drugi je sa AMD-om, ono, igrao Dotu, brate, sa 100 FPS-a dok je majnovalo.
Tako da, AMD su dobre za te neke stvari ako vam je u vašem kompu kartica. Grafički za rig, ne znam koje da uzmeš jer nemaš, ne možeš da ih uzmeš. Mišljenje o elektrolevomu, pa rekao sam, zanimljivo je to što idu dosta na tu mobilnu varijantu. Ali kaže, mnogo kojina ima, tako da ne može tu nešto ekstra da skoči. Ovo. Buđa kao gost, pa teško, on je sad snimao setup, tako da on. Bukvalno je skoro snimao klip. Ima mnogo obučan rig od 6. Pa zavisi kolika ti je soba, brate. Po meni nije, ali ja sam se navikao, tako da ne znam. Tesla u svemiru je mnogo dobro bilo, gledao sam to. Evo nam i Dule, track driver. Hvala Dule. Graf za 150 evra, šta je sve moglo dobro se kupi za 150 evra, sad nema ništa, brate. Sranje. Apple TV. Apple TV je samo za ljude koji imaju neke Apple uređaje. Znači, ni za kog više, brate. Toliko boljih solucija ima. Ja ga imam, zato što sam uvek hteo da ga probam. I novo mi je zgodno sa laptopa, bukvalno kliknem i sve wireless se šalje, ne secka, novo lepo radi. Ali pokazat ću vam to u klipu. Tako da samo ako imate Apple uređaje se to isplati. Ovako nikako, znači uopšte se ne isplati, bolje ono 20-30 evra. Ovi Androidi gde možeš prikačiš hard disk, na primjer na ovaj ne možeš da prikačiš hard disk, iako tipa imaš izlaz, ali ne možeš da prikačiš jer Apple. Tako da ono. $580 za 500 evra preskupa, pa meni je to mnogo. Prosto ne mogu da se naviknem na tu cenu kad znam da sam za 470-ice davao po 26.000. I kako sad treba daš 60.000 za tako nešto, mislim, ne znam, ne mogu. Ovo, ne mogu, plus sad na ovaj pad malo je pala i zarada i sve, tako da vidit ćemo. Klip Apple TV Boxu, pa možda ću da snimim sve to ove nedelje. Tako da ne znam da li da snimim posebno Apple TV Boxu, ali mislim da je bolje da snimim klip za ceo setup, pa nek traje 10-15 minuta, mislim da će biti zanimljivo. S8 ili iPhone 8? Pa po meni je S8, brate. iPhone 8, bukvalno kad kreneš da kucaš recimo u Google ljudi, ono, imaš listu, kreneš da kucaš differences iPhone 7, iPhone 8. Znači toliko se ne vide razlike očigledno, nego mora tražiš na sajtu da više koje su razlike. I mnogo su male, tako da mislim da se ne isplati nešto posebno. Da li može se kupi polovan procesor? Od polovnih stvari najsigurnija kupovina je polovan procesor. Znači jednostavno procesori se skoro nikada ne kvare, samim tim, znači teško da će kupiti pokvareni procesor. Realno. Ovo, da li mogu i7 i 1070? Možeš, super. Koliko bitcoina imaš? Nemam ni jedan, brate. Da imam, bilo bi lepo, ali nemam ni jedan. Bolo sam da imam, ali šta da radimo, moralo je da se proda, da se kupi alfa. 2470 ili 1080, pa verovatno 2470. Alienware monitorima. Sve je to nabuđeno gamerski. Ne znam, bolje kupiš neki kvalitetan monitor sa... Ako imaš Nvidia grafiku, uzmeš onu njihovu tehnologiju, ovaj G-Sync, ako ne, uzmeš sa AMD-om, tako da više se koncentriši na to možda. Ryzen 5 1400, ta dva što si me pitao. Vredi Ryzen 3 GT, pa solidno, nije loš. AMD ili Nvidia što se tiče podešavanja i stavljanja rad za mining, Nvidia bez razmišljanja mnogo je lakše. Nema modovanja kartica, brate, i to je to. Kad će upgrade na 1.5.9 alfu?
Neće skoro, zato što ne mogu da nađem neku dobru. A i nije mi trenutno prioritet, ova nova me dobro služi, zašto bi kupovao novu koja je rizik, jer sa alfom, znaš, cimka je, brate, ima ih, stvarno ima krševa, i onda treba baš da se pazi, da se kupi kakva treba. I sad ova me mnogo lepo služi, nikad se ne kvari, sve radi, i, znaš, sad ne bi baš da menjam kad je sve ovako okej. A i teško naći 1.59 da nije prešlo mnogo, znaš, jer su većina su dizeli i oni su prešli svi mnogo. A ovaj moj je bio prešao samo 115 kad sam guzao, što realno nije ništa. Tako da, ne znam, ne verujem da ću da menjam ovaj pre nego što stignem do 180.000 km. D70 ja ili 1080? Za gaming 1080, za mining može čak 1070 Ti. Jer možda majnuješ i ETH i ovo ono, ovamo si manje više ograničen, no loše majnuje ETH. Amazon Affiliate Marketing, pa to je super, ali šta znači kod nas, ništa skoro. Najbolji sajt za gaming računare, pa generalno kod nas je najbolji EMI, jer je generalno najjeftiniji. Bakantech Live Stories, nemam pojma, mislimo neko, mora smisliti neku priču. Mislim, ne da smislim, nego da se setim šta mogu da ispričam. Ali će bude nešto. Ovo, najbolji coin za uložiti, pa to je uvek, ne znam šta, ako hoćeš brzo da obrneš pare, onda mora novo da izrizikuješ, ali najsigurniji coin i najjači coin je Bitcoin, generalno. I Ethereum se dosta dobro pokazao, tako da. Da li koristim storage? Ne više, pa ne isplati se. Za 2-3 dolara mesečno stvarno se više ne isplati. Huawei 50 Lite, pa trebalo je da bude ta recenzija, ali ovo, nikako da bude. BG izbor i mišljenje, znamo i sami moje mišljenje, da se skinu ovi sad, a da ne dođu oni koji su bili. Jer onda ništa nismo dobili. Opet idemo u krug. Ovo, S9 izlazi, znam. Pa pravit ću klip kad objave moje mišljenje, ono šta je novo i tako dalje. Kao i uvek što napravim. Ovo, kreći klip o AMD APU, pa bit će mi sigurno na testu. Znači, taj će da bude klip. Tako dobro. Nemoj da zaboraviš klip, neću bre, evo ga zapisano je ovde, prelek mojim rukopisom. Da li sam iz Kruševca? Ne, iz Niša sam. Da, neko me malo prepitao gde, šta, ako ne prodam na ECDRS, gde prodam ovaj Bitcoin preko cex.io, bukvalno imate link u svakom od kripto klipova. Mislim da sada radi registracija tamo, ovo tako da ono super. Šta raditi i menjati ekran na S7 Edge? Ne znam. Sad ne možeš da prodaš taj ostatak telefona, mnogo, ekran sam je skup, no nezgodno s tim Edge ekranima, mnogo su skupi. G4560, ma i dalje odlično, brate. Šta misliš o maržama za PC komponente? Pa pazi, marže su minimalne. Ja sam radio u prodavnicama za računare i no, ovo su male bile marže. Ovo, nekad imaš 1-2%, brate. Šta se tebi isplati za 1-2%? Naprimjer, evo, mi smo, recimo, firme u Nišu i sad stigne ti iz Beograda, ili pošto iz Beograda tamo su uvoznici uglavnom, stigne ti proizvod iz Beograda, ti platiš tu poštarinu, znači ako je neki procer od 5-6.000, imaš 1-2%, ti platiš poštarinu da ti stigne, pa onda ako šalješ nekome u Srbiji, pošto svi naravno nude besplatnu pošiljku, platiš opet pošiljku, e ti si samo na pošiljki izgubio svoju zaradu. Tako da PC komponente su, ono, da kažem, najgori deo kada imate radnju za računare. Tu dobro prolaze relativno televizori, laptopovi, zato što je laptop komplet. I onda, znaš, kupio si ga za 30.000, možeš ga prodaš za 35, pa spustiš nekom, pa opet si nešto dobar. Ali za komponente je mnogo minimalno. Mnogo.
RX 390X za mining, ma može da to još cepa. Vega 64, 30 mega hash-a. Brate, to mora ti daje bar 38.9. Danas sam nameštao neke Vega, ali pale su mi se takve da ne mogu da dignem clock više iznad 950. Tako da 38.7 sam najviše uspio da izvučem, a da radi stabilno, ali nije to ništa posebno, trebalo bi 40, mada nisam radio nikakav BIOS mod, tako da ok je za bez BIOS moda. ICO će mnogo da hvataju Amerikanci, znači sve to, zato što se ICO tamo gleda kao security, a to je nešto potpuno drugačije, a zato što ti kad praviš ICO, ti praktično nekome obećavaš da će onda kupi nešto za neku cenu i da će kasnije da bude veća cena toga što je kupio. I to se odmah u Americi smatra kao security i ide mnogo veći porez. I sa druge strane, regulativa za tog koji pravi ICO je ogromna i mislim da će ICO malo da se smira ove godine ili da zabrane učešće Amerikancima, da se ne muče s njegovim zakonima i tako. Kaže, ja sam Vegu na 56, samo klok na 940, meni neće na 945. Ako si je modovao, da, ali mislim da bez moda teško. Coin poker, šta sve neće da izmisle? Kaže nam, sve što postoji ima da ima coin. Kad mi kaže neko kao ovo je sve kao balon, bla, bla, bla. Ne znate šta je balon. Balon je kad sve skoči u odnosu na ovo još pet puta. Balon je bio i kada je nastajao internet. Pa, i posle pucanja balona ostali su Google, Amazon i mnoge velike kompanije koje sada vrede više nego tada. Tako da, to što je balon, kažem uvek, ako uložite novac koji ste spremni da izgubite, bit će vam mnogo lakše. Cloud mining, pa sad se ne isplati baš. Pričat ću u klipu koji pravim novi o tome. Dosta je porasla težina i meni se baš smanjila zarada. Baš. Bila mi je u jednom trenutku oko 1000 dolara mesečno od clouda, sad je možda 350. Znači, baš palo skoro tri puta. Ajde da računamo, pali je i Bitcoin, tako da možda bi to po staroj ceni bilo oko 500 leto. Minimum je duplo palo. Vega 64 u Hrvatskoj 600 evra. Mene su zvali pre neki dan da mi nude Vega 64 za 120.000. Ja sam se smejao i rekao sam ne hvala, doviđenja. Da li sada kupiti? Ne mogu ja da ti kažem da li ti sada da kupiš, to je fora. Kupiš, brate, odvoji se, oprosti se od tih para, to ti investicija, pa šta bude? Nema sigurne investicije nigde. To ne postoje, da to postoje, svi bi to uzeli. Nije modovana stok, mi je clock 34, najviše što sam malo, eto. Digni memoriju. I spusti voltaže i pojačaj power. Kad će duksevi? Uskoro radimo na tome trenutno. Icon, imam dosta icona, kažem, ali pao je jer su odložili valjda launch maineta i sad je pao. I plus što je pao Bitcoin sve to. Tako da biće sve. Ryzen APU, kažem, mislim da će biti jako, jako dobri. Safe temperature za CPU i GPU, 70 je i dalje safe. Dok će moći ETH sa 4 giga, verujem mi, kad dođe do 4 giga ETH više neće moći da se majnuje, tako da to ne treba da te brine uopšte. O Fiveru, pa ništa, vrate, ne koristim to.
Tako da ne znam. Mislim, ono, ako ti se isplati za 5 dolara da radiš, ok. Mislim, ako, ono, ako ti je kao hobi uspod, brate, nema pojma, posto škole, ili nešto, nema pojma, vežbaš dizajn, ovo, ono, možda bude zabavno. Zaradi nešto, tamo ni naučiš nešto, tako da super. Za koliko vremena će Lightning biti u, ovaj, pa ne znam, delaj mi kada su sad dosta ubrzali, ali ja mislim da će do 2020. sve to biti full. Imamo li mi naš coin? Pa imamo li game coin, ovaj, za igrice, i Einsteinium isto rade naši, tako da, eto, to je prilike nešto naše. 2 GB grafa, po šta hoćeš, imaš ove Elu, imaš Pearl, tako imaš ove slabije coine. Gde je Macan? Macan je kući, nije ovde, sigurno sam da nisam doveo ovde ovaj stan. Da li se na CEX može kupiti BTC parama? Može. BTC ide na 6K po nekim analizama, šta misliš? Pa ne znam, već je bio na 6K. Pazi, ako on opet ode na 6K, ide ispod 6K. Sigurno. Tako da, ako ode na 6K, to nije dobro. Ali, ne znam, vidjet ću. Fora je što sad mora ostane iznad 8. To je jako bitno, da bude iznad 8. Nova 1050 Ti ili polovna 1060? Pa, polovna 1060 je bolja svakako. 1050, ako imaš 1050, gledaj Ti. 3 puta X580, 90 MHz-a, sasvim ok. Može linkovi analitičara kriptovaluta, biće to, mislim da ću sutra stići da snimim. Tako da to sutra snimam sigurno. Bez brige i to, možda sutra bude klip ako stignem da ga izeditujem brzo. Ovo, tako. Deda kući, ukrali su mu akumulator iz juga. Ej, se krade iz juga, brate. Kako smo mi propast od naroda, brate. Online zarada. Ima zarade. Ali moraš da znaš nešto da radiš. Neće to, znaš, kao imam želju da zaradim, pa da se zaradi, nego mora nešto. Ovaj, Xbox One X. Xbox je sebi napravio veliki problem, što je praktično na neki način odustao od ekskluziva, brate. Nema ekskluzive. Koje igrice sad možda se setite, mnogo bitno da može samo na Xboxu. A da to nije Halo, mislim Halo, brate, 300 godina. Šta još ima? Nema skoro ništa, što je mnogo šteta. Drugo što je Microsoft rekao, da svaka igrica koja je na Xboxu mora da bude na PC-u. Znači, ali praktično uništavaju Xbox time. Znači, nemaš razlog da kupiš Xbox onda, kad već sve možda igraš na PC-u. Tako da ono. Zašto kad slapaš PC mešaš Intel i AMD? Misliš u grafika, pa to nema nikakve veze. BTC i ETH do kraja godine, pa mislim da će biti više. Evo ga još jedan detektiv. Zašto kopiraš TechSource? Rekao sam vam, zato da bi svi mogli da učestvujemo. Pošalji TechSource u svoj setup, da vidim da li će budeš u epizodi. Da li se isplati sad kupiti? Pa relativno isplativo, ono i dalje donosi profit, brate. Kada će biti grafičkih po normalnim cenama? Pa mislim da postoji mogućnost da bude do kraja godine. Xiaomi, sasvim ok telefoni. O, tako da ono. Vega 56 ili 1070 za mining. Pa generalno 56. Uglavnom, bolje, ali nisu više iste cene. BTCZ, pa ništa, čekamo da skoči BTCZ. Nema šta neko posebno mišljenje. Ok, coin. Čuvam ga, čekam ga.
Na, na Gigatronu su grafički alat, pa to ti je to, brate. To ti je to, normalno digli cene, kad su budale. Tako da nemojte da kupujete opšte grafičke kartice po ovim nenormalnim cenama. Znači, uopšte ne isplati to. Znači, bukvalno za 250 evra će kupiš Sony, ceo Sony. Ovo jedna grafička nema za te pare. Gde je Jana? Tu je. Pozdravi Pavleta. Eno ga, Pavle Meda, to je ovaj ovde. Ili ovde, ne vidim sad. Pozdravljenje, brate, zahvaljujte se na pozdravu. Da li vredi ući u mining koji isplatio ste već od godinu dana? Brate, to je za tebe pitanje. Ne znam. Ne znam. Vega 64 sa adrenalin driverima. Aha. E pa moguće, nisam probao sa adrenalin driverima. Zato što adrenalin driveri opet manji daju za Kryptonite algoritam, tako da ono. Borba setupa, petak u 7. Kao i uvek. Koliki je fee za Bitcoin na Ledger Nano? Pa mislim da nema fee. Ali uvek imaš fee kad ti stiže, na primjer, ovamo, sa menjačnice, na primjer, i tako dalje. Kada ćeš da napraviš video za RX 580 za mining? Ovo, pa ne znam, nisam nikada i obećao da ću da pravim taj klip. Možda bude, ali nemam nijednu 580-icu trenutno. Nemoj nice hash, znači izbjegavajte nice hash. Naučite da pravite minere, sve ima, bukvalno svuda ima gajdova, milion. Oj, nemojte nice hash. Znači, uraditi svoj studio. Pa trenutno sam u procesu da bi pred kraj godine trebao da se selim. Ovo, pozdrav za Zizu. Sve se nema. Vidi ga, Zizu se zezava. Ovo, tako da, pije se kafa, brate, malo pre sam bio do grada, nešto da završim. Sam kafa. Ovo, kako posao, sam zadovoljan platom. Pa meni, da kažem, možda plata i najmanje donosi para trenutno, tako da. Ali moraš da radiš i to, brate, nikad se ne zna. Kripto je dobar, ima para, ali ne znaš nikad kada će da bude. Zato praktično dajem tri posla, i tamo posao, i kripto, i YouTube. I onda, brate, ako nešto pukne, manje više, siguran si da kažemo. Proveri inbox. Brate, ne ulazim u inbox, no su puni inboxi. Pitaj ovde, brate. Sve možeš ovde da pitaš. 560 recenzija, pa mislim da je bilo. Da li se može tradovati na CEX? Može. Najbolji komp do 450 dolara. E, sad šta je fora tu? 450 dolara u Americi, da, kod nas ništa. Koji stalan posao? Radim uglavnom, radim delimično SEO optimizaciju za Google, to jest optimizacija pretrage na Google za klijente i radim za jednog klijenta, održavam im mining rudnik. To je otprilike, da kažem, taj stalni posao koji je ono mesečno, gde sam prijavljen i sve full, a ovo ostalo je ovo mining i brate YouTube. I kad ne iđe nešto, drugari uvek znaju, pa drugar od drugara, će mi namestiš ovo, ajde, može. Ali tako da. I radio sam dosta jedno vreme onaj predavanje onim Japancima engleski. I to je bilo prilično dobro, ali onako zna da bude dosta naporno. I ne znam, radiš jedno isto, brate, tako da. Do sada takvi poslovi. Daj neki giveaway, pa imaš giveaway, borba seta, pa ima giveaway svaki mesec. I3 8100, dosta dobar I3.
Oj, da li 1060, oj, 560, pa ne znam. Da li planiram da ostanem ovde? Pa ne znam, mislim, gde da idem? Gde ćeš? U Evropu ne, mislim, Evropa raspad, tako da ne znam. Jedino Ameriku, ali tamo mi se ne sviđa način života. Da. Ovde je najbolje ako imaš pare. Realno. Gde sam kupio PlayStation 4 na kupujem prodajem? U Rusiju. Pa obrate u Rusiju, ponesem grafičke da me greju i to je to. Najbolje. Vrede. Kod brata Putina. Pre 4 meseca 54.000. A, u Švajcarskoj. Brate, ja sam u Srbiji platio 50.000 10.70 do decembra. Bre. Ili krajem novembra, tako nešto. Ima klip, nema vezu. Ovo, tako da tad. I zajedno u lov na medvjede. Nemoj, brate, ne volim da ubijam životinje. Samo gotova hrana. Može nešto da skuvamo, ali ne mora da lovimo. Ovaj, jedino ako nas napadne medved, brate, tad možemo da se branimo. Nice hash. Nice hash je okej, okay, ali ako ga opet hakuju, oduše tvoje pare. Tako da. Crypto Kitties igricu. Ja sam to probao da igram i probao sam da kupim i nije htelo, brate, iznervirao sam se. Zato što pokušam da kupim ovu kitty i svaki put kad pokušam ovaj, skidao mi je fi, a nije mi kupovao. Znači kad failuje kupovina, on ti opet naplati, brate. Izgubio sam tamo $20-30, ništa nisam uradio. Rekao, malo vaš me briga. Če se igram ja sad. Polovnu konfiguraciju, eto, to možda napravimo, recimo, trenutno. Ali opet teško da će nađemo grafičku. Možda nađemo ono tipa staro 2-3 godine. Staro je to. Staro stvarno. Snimati gameplay. Pa ne verujem. Da li se isplati biti kod nas freelancer? Isplati se, kod nas se baš isplati, zato što taj freelance nisu to neke pare ovo da ti možeš da živiš negde. Ali opet, kod nas mislim da može. Ako može od freelanca zapraviti, praviš 500 do 1000 evra, to je okej. Okay. Ali opet, naš freelance je nesigurna para. Danas ima, sutra nema posao. Šta će reći kad nema posao? Pozdrav za Durlan, brate, tu smo blizu. Misliš o Litecoin? Okej, okay, Litecoin. G4560 sa 1060, super. Ryzen 5 ili i5, šta bi ti? Ja bi uvek Ryzen što se tiče toga, jer bolje mi je za renderovanje klipova, ali to je moja upotreba. Ti možda ne renderuješ klipove, možda igraš samo igrice i onda ti je bolji Intel, tako da. Ali za ovoliko malo je bolji. Tako da. Napraviti build sa APU procesorima biće sigurno, znači sigurno, javili su me za AMD da će biti, ali čekam prvo da odrade taj rig. Znate šta je tu problem? Problem je što recimo u Hrvatskoj, bilo gde okolo koji su u EU, njima su stigli Ryzen procesori. A kod nas su na carini, recimo. I onda kod nas kasni review, znači kasni review zbog carine. Znači, ne možeš da radiš ovde. Tako da ako ništa, taj EU bar da nam skine carine, vrate, da možda naručimo sa stovarišta, recimo Gearbesta iz Nemačke, da nam stigne bez carine nešto. Eto, bar ta neka sloboda. Još malo 60k, to je to, rastemo u velikim brzinama. Ovo, ne, stvarno, u zadnje vreme baš dosta sudo. Da, hvala na tome. Da li je loše igrati igrice? Imaš 21 godinu. Šta imam 28 pa igram igrice? Zavisi koje igrice igraš. Ja, na primjer, ne volim da igram toliko... Znači, više ne igram LOL i tako to. Jer
praktično nema poentu. Mislim, nije da nema poentu, ali više se nerviram kad igram LOL nego što se zabavim. Znaš, na primjer, LOL bi mi bio zabavan da imam još četiri druga, pa naše tvorice igramo se, zezamo se, ono, znaš, na tu foru. Ja sad uđem sam da igram LOL, u suštini izgubim 40 minuta. Ovako više volim trenutno igram igrice koje su avanture, imaju priču, znaš, tako nešto, ono, da me zaintrigira, da mi bude zanimljivo. Tako da više igram sa te neke igrice koje imaju priču i tako dalje. Ovo, to je trenutno nešto što igramo. To igramo na Sonyu i super je. Igor, koji coin skače u narednih 3 meseca? Brata, ja to znam. Znaš koliki bi bio ovaj televizor iza mene? Samo televizor bi se vidio. Ali ne znam, niko ne zna. Osim ovih možda što imaju veliko. Man, trenutno teško da se manipuliše. Dosta para je ušlo. Ovo. Radio si rezenje za 560, nisam. Ne, radio sam za... Možda sam onda radio za 550. Da li ulažem u ICO? Ne. Ovo, iako tu možda dobro da se zaradi, ICO, brate, je više kao ono, gamble, a ja ne volim da se kockam. I onda je, ja ti nisam najbolji primer kako zaraditi ogromne pare, jer ih i ja nisam zaradio. Ja previše analiziram i pokušavam racionalno da razmišljam u kriptovalutama, a prošlo leto je bilo potpuno iracionalno sa cenama, mislim leto, decembar i tako dalje, znači ono, potpuno iracionalno, znači bez bilo kakve logike. Ja sam pokušao, naravno, logički da razmišljam, što je potpuno bilo obrnuto od onoga što je trebalo, tako da ono, jednostavno imali smo potpuno bolestan skok, ono, šta da radimo. Koliko zarađujem od YouTube-a? Oko $150. Velike su pare, ljudi. Da. U stvari, eto, nije loše, to platim bukvalno kiriju i šta još mogu da platim? Internet, eto. Nije ni to bez veze. U koji su sprezi? Da li stoje jedna iza drugih? Ma ne, sami rade svi. Da li je seksi omenjačnica? Jeste. Ja sam iz Amerike, imam američki setup. Počestitam ti, brate. GTS 450, brate, mnogo staro. Da li može GTA 5, bukvalno kucaš na YouTube, GTS 450, GTA 5 i to je to. Elektroneum je mnogo pump and dump coin bio bar. Zato što nisu tipa distribuirali sve coine odjednom, što je pametno. Ali iz ICO, na primjer, prodali su nam 100 miliona, pa su davali ljudima 20, po 20, po 20, nemam pojma. I onda ti vidiš, na primjer, ide on gore i daju ljudima 20 miliona i svi ti koji uzmu, većina odmah proda, pa i padne. Pa opet ide gore, gore, pa ovi s tim, pa padne. E, to je problem kod njega. I onda nikad ne znaš kada da se desi, da ti se zadesi da kupiš kada ovi svi dobiju coine i ti pukneš praktično. Tako da ono. M2SSD. M2SSD je dobar, dobar, dobar. Ili običan je bilo pitanje, ali ako imaš pare za M2, mislim, nema tu šta se razmišlja. Ovo, koji polovni iPhone? Pa 6S. Bil za 700 evra, pa kažem, ne mogu da snimim to, nemaš grafičku. Šta da snimim za 700 evra, ne možeš ništa da kupiš. Vrlo je deprimirajuće sad, znači sreća pa imam kompjuter, sada treba da kupim kompjuter. Katastrofa, katastrofa, nemojte, znači čekajte sad, stvarno nemojte da kupujete osim ako ne morate kompjuter. Više si isplati laptop, brate, reći naćiš laptop. Koliko često ćeš praviti live? Pa nemam pojma, znači bukvalno kad nađem vreme. Sad sam teo, eto, malo duži live, zato što nije bilo vlog, ono, nisam snimio klip juče, tako da, ajde, da nadoknadimo malo, da se družimo. Ovo, i3-8100 ili ovaj Ryzen, pa i3, verovatno. Pa, pogotovo za gaming. Ali moram još ploču, a ploče su skupe za taj i3, tako da bez veze. Evo ti like, hvala, brate. Ovo,
da li moduješ modem kartice, ali samo, da kažem, prijateljima. To je ono, drugarima. Ne isplati ti se da ti ja modujem karticu. Veruj mi. Ne zato što mislim da sam super najkvalitetniji, ne zato što jednostavno nemam vremena. I onda ne mogu da stignem. Onda moram mnogo da naplatim da mi se isplatilo. Jer, znaš, imam plus imam posao, ono, svakodnevni, plus kripto je deo posla, moram da pratim, da gledam, da ovo, da ono, plus treba da se snimaju klipovi, a kad snimaš klipove, kad dođe nešto na test, to što je na testu moram da testiram. Što znači da to oduzima mnogo vremena, plus živimo ono sam s devojkom, tu su kućne obaveze, levo, desno, svašta ima, sad bi se ona verovatno smela, o, kao ja pomažem oko kuće, ali ovo pomažem ponekad. Tako da ono, jako je teško sve uklopiti. I onda, znaš, bilo šta, ajde kao, sa strane mi je jako, jako teško. Nemam vremena. Bukvalno ja se ne sećam kad sam imao vikend, znači vikend, da iskoristim subotu i nedelju da ne radim ništa. Znači, to se nije desilo, znači, pa sigurno godinu dana. Sigurno godinu dana nisam imao slobodan vikend. Tako da šta da radimo? Ne žalim se, samo kažem situaciju, tako ono. Radite i bit će sve. Pozdrav iz Nemačke, pozdrav. Šta misliš o Quantstampu? Šta je to? Eto šta mislim. Ne znam šta je. Gde makneš Janu dok snijam live? Tu je ona, nemam pojma sa šta radi, pored Udmara. U stvari piše nešto, ne znam. To mislim da sad pere kosoba, to će traje sat vremena. Koji posao možda se radi online? Pa možda svašta, možda. Ako znaš engleski, otvara ti se dosta mogućnosti. Tako da, ako ne znate engleski, a mladi ste, učite engleski. Učite engleski jer bukvalno zatvarate sebi mogućnosti. Znači, o, pozdrav za Branislava. Već sat i 25 minuta, to je to da gasimo, a? Žalim se, nekaj ću, stanemo još malo, nismo dugo live-ovali, nekako. Ovo, šta je freelancing? To je kad radiš online uglavnom i radiš tako, nemaš na primjer jednog poslodavca, nego imaš mnogo ljudi, na primjer nekom odradiš logo, nekom odradiš tako, ono, bukvalno radiš sve, slobodan si da kažem. Zato se zove freelance. Zašto mi ne odgovaraš na pitanje? Pa, zato što ga nisam video, pitaj opet. Ovo, idemo dalje. Budući cene komponenta, pa nadam se da će da krenu da padaju. Zašto su Amerikanci najgluplji narod? Amerikanci su, brate, najpametniji narod. Može se ljuti ko hoće, brate. Ne prosječan Amerikanac, prosječan Amerikanac nije nešto posebno pametan. Ali su Amerikanci kao država number one. Kupili su sve naučnike, kupili su svu tehnologiju, brate. Kinezi im prave sve, oni skupljaju pare. Kako, to ne može glupa nacija da uradi. Amerikanci su ograničeni u nekim običnim stvarima, tipa geografiju nemaju pojma, znaš ono, njima je Amerika ceo svet. I brate, i ti da si u Americi, bojao bi te uvoza tamo neku Srbiju, Hrvatsku, šta te briga, brate, radiš posao, plaćen si dobro, živiš na kreditu, šta te briga, brate, za druge, boli te uvo. O, tako da, lako je njima, brate, kad imaju pare, pa to je Tesla, pa nije Tesla otišao slučajno u Ameriku, kao, hajde, idem u Ameriku da propadnem, znači ono, otišao je tamo, brate, su ga tamo cenili, ko, mislim, ne baš odmah, ali on, na kraju. Tako da, čim imaš pare, imaš sve, brate. To je problem sad što, ovaj, problem, da, kažem, kad imaš pare, imaš sve. Zato ti je, na primjer, problem u, sad, na primjer, evo, Snapchat je, recimo, dobar primjer za to. Na primjer, ti imaš Snapchat, Snapchat je bio mnogo popularna aplikacija, sve je bilo super. Ljudi pitali da ih kupe, oni nisu hteli,
I lepo ih Instagram sve iskopirao i Snapchat skoro pa propao. Znači, ima mnogo velikih i poješćete kad si mali. Moraš da se, to mora da se prihvati. Znači, da znaš kada se prodaš. Mislim, ne kao osoba, nego tako. Pogotovo za te neke male firme. Jednostavno, poješćete veliki, brate. Zašto je difficulty toliko skočio? Pa, treba onaj difficulty bomb da se desi, takođe. Na Ethereumu, ne znam, možda i to počelo. Kako da stavim iPhone da snima ekran? Pa imaš sad na najnovijem iOS-u, imaš to u iOS-u. Tako da ono, slobodno kucaj how to record screen. Titan X ili 1080i, kupi 1080i, stvarno ništa ti ne znači. Koliko gigabajta RAM-a imam? Imam 16. Sad ne znam da li mi ikad nešto pa posebno trebalo tih 16 i nije. 8 GB i dalje vam je za većinu stvari sasvim dovoljno. Bezboj procesor koji će raditi posao na 3 godine, pa radit će ti Ryzen i sigurno. Da li misliš da će se ikad nestati svet majnovanja i kriptovaluta? Iskreno ne. Može će se desiti neke modifikacije, evolucija i tako dalje, ali ne. Mislim da su kriptovalute budućnost. Kao što internet bio budućnost. Vidjet ćete kad se ljudi naviknu da ti sa telefona nekom pošalješ, brate, neku valutu za minut, da ne moraš preko banke, da ne moraš da otvaraš račun, ime, prezime i tako dalje, nego skineš, brate, wallet i pošalješ nekome. Čim ljudi probaju i ono naviknu se na to, bit će im jako teško da dobar dan, ja sam banka, daj mi sve što imaš od podataka, pa da ti otvorimo račun. Inače 300 dinara mesečno da imaš račun, inače 1% ovamo, 1% ovamo, to je to. Banki su komplikovane, kripto nije, ali ljudi ne znaju ništa, čudno je, i to je sasvim okej, okay. Meni je bilo, vrat, mislim, pojma, sve mi je bilo strano, kao što je ovo, vrat. Ali kad ljudi se naviknu, kad se nauče, to je kraj. Tako da će banke verovatno da izmišljaju svoje neke kojne. Verujem da će da smanji cene svojih usluga, jer moraće. Tako da biće kriptorevolucija kao što je bio internet. To mislim da će da bude. Da li će to da bude Bitcoin? To uopšte ne mora da znači. Znači uopšte ne mora to da bude Bitcoin. Ne mora ni da bude Ethereum. Možda ove sve valute koje su sada propadnu. Ali generalno ovaj koncept blockchaina je dobra stvar. Treba mi za renderovanje, onda Ryzen, brate. Bez razmišljenja. Ne Intel taj, Ryzen cepaš. Slobodno. Ali ne, dobar je ovaj Intel. E pa tu treba da razmisliš dobro. A zato što ovi novi Intel 8 serija je dosta dobra i za render. Best Buy, nema sad ništa, brate, Best Buy, veruj mi. Da li misliš da će Bitcoin se vrati na 20.000? Verujem da hoće. Ako ti je ovde plata 2.000, a u Nemačkoj 4.000, da li bi otišao? Ne bi ostao bi ovde za 2.000. Normalno, brate, šta? Brate, u Nemačkoj, brate, nisi svoj na svome. Ne znam, ja volim Srbiju. Ne volim naše političare, ne volim što smo takav narod koji može da glasa za iste majmune 20 godina, ne znam, ali, brate, volim ovu zemlju. Ne znam, volim naše, volim jugu, staru jugu. I tu se osjećam kao kod kuće. Nikad kad ti odeš negde, tebi super pare, sve je to super, ali srce je kući, uvek. Tako da ono. Ovo IP2500, brate, to i dalje procesor koji cepa. Mislim, ovo već malo zastarao, ali radi si dalje posao. Kad će RX 600? Pa valjda će ove godine. Trebalo bi da bude neki refresh. Ja se bar nadam. AMD ili Nvidia, šta je bolje za neku budućnost? Nvidia ti je sigurnija što se tiče kasnije prodaje.
i 1070 malo bolja za gaming od AMD-a, malo manje troši, treba manje da se čačka, da se podesi i tako dalje. Jana snima za YouTube, Jana je snimala prva, pa sam ja onda počeo. Da li se isplati kupiti iPhone 5? Ne bih, išao bi na 5S, da sam ti. Ako možeš. Ako ne možeš, onda možda bolje neki Android. Kako ide mining na Hashflare-u? Pa i okej, okay, baš se smanjila profitabilnost. Skočila mnogo težina Bitcoina. Nisam očekio da će ovo lehko da skoči. Zato što je počela da pada cena, ali ništa to nije uticalo. Baš je skočila i mnogo, baš teto. Smanjilo mi se baš mnogo. U Win-Winu nisu poskupile previše cene. Pa gledaj EMI, EMI je jeftiniji. Mislim, ista je firma, ali nebitno. Jeftiniji je uglavnom EMI, ali ono. Ako možda nađeš. Me ne znam, mnogo je skupo, ne bi ja to, brate. Ne bi dao 400 € za grafičku. Bukvalno gubiš ceo Sony 3-4 igrice. Mislim, realno. Mislim, ako ćeš za gaming, brate, ako ćeš kupiš grafičku s njom i da majneš i da si igraš, onda okej. Okay. Ali ako samo te, ono, zanima gaming, to je to. Nemci žive od američkog kredita, požive. Svi žive od američkog kredita. Kad prsne dolar, bit će haos. Ne mogu da stinu da ga naštampaju, brate. Šta je sa Note-om? Prodao sam ga drugaru, ali sam on predomislio. Pa mi ga je vratio, tako da ništa. I dalje tu. Procesor 50 € za gaming. Pa vidi neki stari i3, mislim polovan i3. Ako možeš da nađeš. Nintendo Switch. Nintendo Switch mi se mnogo sviđa, iskreno. Ali previše volim Naughty Dog, odnosno i sve što prave oni za Sony, tako da... Iako mi se, na primjer, Zelda igra, Mario igra, ali ipak Sony ima neke igrice koje su meni mnogo drage. Sad će novi Last of Us i svašta, brate. Da li vredi ulagati sad u Hashflare? Sad u Hashflare ja ne znam, ne bi sad. Mislim, vidjet ću, evo, sutra ću napravim klip pa ću ponovo da izračunam neku profitabilnost, ali nije baš sad toliko dobro. Procesori preko eBay i Amazona, pa ne isplatiti se, platit ćeš carinu i to. Nintendo Switch ili Xbox One? Xbox me potpuno ne zanima, iako ima najbolji operativni sistem od svih konzola, najbolji je, najlepši izgleda, ovo je sve najbolje, ali nema igrice i to je to, brate. Forza ima za PC. Što bi kupio onda na što ono? Kupit ću Xbox joystick i sve te igrice ću igrati na PC. I ćao. Ako me zanima da ih igram na ovaj televizoru, povezat ću, brate, kompjuter sa TV-om i imam Xbox One, mislim. I to je greška, brate, mora ekskluzive. Znači, inače nemaš razlog da kupiš ovo. Znači, Nintendo bi propao. Nintendo da je napravio da je stavio svoje igrice na druge konzole, ne bi više nikad imali Nintendo konzolu. I Nintendo to zna. I nema šta. Svoju konzolu gradiš igricama koje niko drugi ne može da igra. Jeste da je to malo glupo prema gamerima, jer te teraju da kupiš, ali to je formula koja radi. Svaka konzola koja je imala najbolje igrice uvek pobedila u toj generaciji. I jačina konzole skoro nikada nije bila bitna. Tako da to je to. Nice hash miner. Pa nice hash miner su skoro hakovali, ja sad nešto što su hakovali mnogo teško mogu da preporučim. Radi ok, ne znam na koliko su sada isplate, ali sigurno nemojte da čuvate na njihovim walletima bilo šta. LG G6, pa dosta isplativ po sadašnjoj ceni. Dakle, ono. Nintendo Switch ili gaming laptop? Pa, brate, Nintendo Switch je 300 dolara, gaming laptop, taj što si rekao je 2000 dolara. Tako da nije baš slična stvar, nemam pojma.
Hoću snimati sa Vesićem. Pa snimat ćemo sigurno svaki put kad se vidimo. Mi smo mnogo daleko, on je tamo skroz gore u Vojvodini, ja sam skroz ovde, znači, bukvalno smo potpuno suprotni. Da li si čuo da Japan uvodi porez 15 do 50%? Standardni je to porez svugde, brate. To je klasika. Debitna kartica za kripto, pa ima neke kartice koje rade, ali nisam nikad isprobavao ono ja lično. Redmi 5 ili Lykon Lemax 2, uf, ne znam taj Lykon koji je tačno, brate. Ovo, Redmi 5 nije loš. Zašto sam bio u Ćupriji? Bio sam na poslovnom sastanku. Ovo, Drake Coins, nisam čuo. Budućnost kvantne informatike. Misliš da prevazilazi chain sistem? A vidjet ćemo, još smo daleko od kvantnog kompjutinga. Mislim, kreće, ali ono. i5-4770 i GTX 706, pa nije loše to. Da li se isplati iPhone 5 za 100 evra? Pa ne znam. 100 evra je možda okej. Mišljenje o EOS. Rekao sam, može da bude zanimljiv coin, problem je što je veliki market cap. Mnogo ih ima, brate. Gde je Nintendo Switch na Balkanu najjeftiniji? Ne znam, obično ono kupujem, prodajem, ja gledam te stvari. Kupe u Mađarskoj pa nam donesu. GTX 1050 Ti, jel se isplati? Pa mislim, to treba na jedina kartica koja može se kupi, a da nije retardirana sa cenom. Tako, dobro. 1050 Ti, to sam rekao. Dobra, okej, ono. Planovi za unapređenje kanala. Pa hteo sam studio, ali pošto se opet selim i seljakam trenutno stalno, ne mogu da, ne znam šta ću. Što se toga tiče. A ovo ostalo, cepamo, snimamo, sve stiže. Nađi neko drugo mesto za woofer. Evo ga, nađi mi, brate, evo, vidiš celu sobu, nađi. Nema gde da se stavi. Ovo je tanko, ne može da stane gore, woofer obično treba da bude dole, tako. I onako sam u ovom stanu do negde oktobra, ja mislim, pa posle kada se budem preselio, kupit ću neke komode koje su ono, dobro je da može sve lepo da stane, ali trenutno nema. I ovi zvučnici što su sa strane, tu nema ni milimetar prostora pored TV-a. Tako da i to je jedva stalo. Pa dobro, nije loš taj Lyko Lemax onda, ako ima taj Snapdragon, to je solidno. Kodak, ne, može da bude dobro pumpanje, ali oni su već, vete, odložili. Koliko sam zaradio od majnovanja? Pa ne znam, mislim da sam... cela alfa je od majnovanja skoro. Možda preko 5000, otprilike. Stavi woofer u komodu, dale. I da zatvorim i da se ne čuje. U toj komodi tvoje stvari. Nema gde. GT 1030, ok je to za multiplayer, neke laganice igrice, ali nešto više od toga, ovo ne. Tako da, drugari, ja mislim da je to što se tiče ovog live-a. Skoro 2 sata, brate. Grlo me kira koliko pričam sam sa sobom. Tako da, hvala vam što ste gledali. Hvala na predlogu za sutrašnji klip. Pa to ćemo sutra da snimamo. A vidjet ću ove nedelje da snimim i za ovaj moj gaming setup sa sve ovim žicama ovde. Tako da, bit će, mislim, i to do kraja nedelje, nadam se. I da snimimo test onog kao što liči na S8. Znači, bukvalno zove se Brand VQ World Model S8, znači čak se i zove S8.
Ali dobro, tako da vidit ćemo. Hvala što ste gledali i vidimo se, drugari, u sljedećem klipu.